Šta danas posjeduješ? Šta si kupio od ovih novih? Jel ima nešto držiš? Šta ti je na voletu? Imam nešto malo, imam sad jako malo, imam nešto Shibe, Ethera, Litecoina, mada ne znam i koji će mi Litecoin, to je neka legacy kriptovaluta. Imam tako nešto u portfoliju, ali nemam nikakvu značajniju cifru. Ali imam, volim, igram se ja s time malo, kupujem, prodajem, čačkam, volim ja to. Ali nemam, znaš šta je suština kriptovalute? Moraš da imaš pare koje ti ne trebaju. U smislu da ti ne trebaju u narednih 3-4 godine ni ne razmišljaš o njima, uopšte. I da uopšte ne bude, hoće li ovo da poraste, da kupim novi komp, da ovo nego to je meni neka zaliha, bolje da držim u kriptu nego u banci. I onda da ostaviš tu da stoji 3-4 godine i onda za 3-4 godine samo da iškeširaš kad bude sljedeći bull run, a ja nikad nisam imao novac koji mi je baš trebao za to, nego uvek ti treba za ovo, za ono i onda to baš nije najzahvalnije za kriptotrgovinu. A s druge strane nisam nikad bio dovoljno stručan da ulazim u onaj day trading, koji je dosta zajedno. Tu baš treba veliko znanje, tu ne može svako ti o tome. Veliko znanje ne mogu, ja ostavim na voletu pa ako poraste. A day trading je preozbiljan, to baš treba preozbiljan znanje i to nisam nikad radio. Jesi kupovao neki NFT, ili imaš nešto? Nemam, NFT-eve nemam ništa. Prepustio sam onaj talas, jer u suštini sad već kupovati NFT-eve pitanje koliko je isplativo. Ima previše projekata. Previše projekata, teško je proceniti koji će biti profitabilan, ko neće, a isto u NFT-ima je jako bitno first to get there, kao i u kriptu, kao i u IT-u, kao i u svemu. Oni koji su kupili kad je krenula pomama za jeftine pare, neke projekte koji su bili dosta jaki, oni su napravili pare. Sad ti već kupuješ projekte 10. kategorije po nekim skupim cenama. Naš, pitanje, nešto od toga će biti jako, nešto će pući. Vidim da je nova stvar, ja naravno nisam u toku što se tiče toga, da ljudi ulažu u igrice, da je to kao novi... Aha, crypto gaming, da. Crypto gaming, da kupiš neku igricu i onda igrica poraste puta 10, 20 i onda praviš pare. Bio sam sad u Dubaju na nekom kripto expu, kao kripto nekoj konvenciji, tamo video razne stvari i pola sajma su bile razni metaverse projekti, crypto gaming projekti, gde ti kao nude da investiraš pare u određene igrice, jer će te igrice porasti ne znam puta koliko. I bilo je tu i zanimljivih projekata, bilo je čovjek ti pokaže na ekranu igru i ja koji sam like za igre vidim da neće ovo nikad napraviti. A on ti nudi neke pakete, investiraj 10-20 hiljada dolara, obećava ti to će rasti puta 20, puta 30, a ja ga onako skeptično gledam, a da bre. Nisi lud.